Eno je. Gusko jedna. Moja mala guskica. Vidi gusku. Da nas ne bi napala. Čuj, ja govori. Jesi je čuo? Govori. Gdje si? Čekaj. Bona, nemaš prijavu. Napašće te Bona, pa ne možeš ti tako sa njom. Ajde kući. Ajde idemo kući, idemo kući. Hoće da nas pojedi. Ode na babu, ode na babu. Ovo, tu hvala mi je. Vajlice. Čehajla. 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 Hajla. Hajla. Čih, beba.